Pozdrav svim pratiocima On Weighta, ovde sam sa Matejem Batinićem koji je upravo završio svoj meč pobedom u prvoj rundi. Pred sam kraj, stvarno spektakularna završnica, kraju posljednja sekunda bukvalno. Kako su ti prvi utisci? Pa evo, sretan sam da sam završio borbu, malo je bio nespretan, par puta sam ga bacio da se nije primio za kabez, pa mu oni dali minus bod, ja sam razmišljam, daj ga spusti dole, ne treba meni minus bod, završit ću ga. Ali kak je dugačak, dobro se obuhvatio oko mene ko hobotnica, pa nisam mogao udarati onak slobodno kak znamo raditi finiše na treningu. Normalno pazio sam da se ne izvuče i da ne bi opet se digli gore. I šta, tražio sam tu završnicu, priželjkivali smo, kažem, RNC. I u zadnjih 10 sekundi kad sam čuo taj gong za zadnje 10 sekundi i vidim primi me neki choke, ja rekao neće biti dovoljno da ga završim. Ali onda sam stisnuo stepene živjela i... Da, baš je izgledalo tesno, je bilo super. Da. Šta ti je prolazilo kroz glavu, kako si ušao duboko onaj double leg i on bukvalno se uhvatio za žicu i bio u fazonu, nema veze, ja sam ovdje i ne puštam ovu žicu, Da, pa tako mi je izgledao, ko da ga boli briga, ja ga držao sam i njega i kavez, tako reći. Iščupao si onaj deo. Ali evo, njemu je valjda, ja mislim traže borbu u stojci, znali smo mi da je on stokaš. Da je neka druga disciplina prihvatio i radio bi ja s njim i stojku, ali kažem, čemu riskirat, da znam da sam bolji i da je na mom terenu. Kakav je osjećaj u tom trenutku, znaš da mu je oduzeo poen što se tiče fokusa, ti si baš izgledao kao ne zanima me, idem samo napred i sve to, uopšte nisi izgubio fokus. Da, kažem, više bi volio, kažem, da je po starim pravilima da ga kazne sa tim da ga spuste dole. Da. Ali ništa, mi, kažem, priželjkivali smo završetak, ali bilo je svejedno, ćemo završetak jer do kraja odraditi, ja sam bio spreman. Tu sam odmah znao, bodovno sam bolji, automatski jedan bod više. Evo, ne znam, kažem, odradili smo kako smo htjeli, ovi njegovi udarci lako mi to, kažem, čim nema siline tijela u udarcu, isto nekako znači udarci sam da nisam više na svijetu, mogu sutra se vraćamo u dvoranu i sparing s Antom. To je to, da, pomenuo si Antu isto sa Petrakom intervju u kavezu, koliko ti to znači stvarno Ante Delija, Mirko Krokap, koliko su te podigli Pa normalno da su me digli, mislim ja imam i svoju dobru ekipu, moj brat Bruno Škudar koji je tu sa mnom non stop, moja desna ruka, sad mali nadolazeći, mali ga zovem, ali veliki Thompson, Marko Perković, rekli smo Marko Perković, Thompson napokon u areni. Da. Ali kako ne, Mirko gore, čovjek, faca, ostvario je sve živo, najjači, najveći sportaš Hrvatske, ne znam kako bi to sve rekao, učimo od njega, s Antom da ne kažem, nema laganog treninga. Svaki trening je maks u sebe i onda znaš da će ti meč biti lakši. Šampionski, baš. Kako se čini atmosfera, stvarno, brutalno. Bila ona jedna situacija Ground and Pound kad si krenuo ludilo u publici, stvarno. Da, dobro, krenuo sam ja, ali to je više izgleda nek što sam ja pogađao, jer bili smo znojni, nije to sjedalo, ali znao sam da će se on tu početi okretati, da ću ja uzeti leđa. Čak sam i na početku rekao, ajde idem ga uzeti, pa su mi se iz kuta derali, Mati, previsoko si, nemoj spusti se. Htio sam ja već tako zajašiti, da tako kažem, da ga ugušim. Ne bi skliznuo si ipak. Da, jer sam već par puta, imam ja dosta meča, učinio sam par takvih grešaka, tako da odlično, napredak. Slušam svoj put, bolje vide nego ja. Tebe dosta ljudi u Hrvatskoj i na Balkanu uopšte znaju i sjećaju ti se kao potencijala stvarno, ali evo sad vratio si se skoro i to, kakvi su ti planovi za budućnost, kratkoročni, dugoročni? Pa imam suradnju sa Draženom Prgačom, čekam da me uspiju gurat negdje dalje, ako ne uspijemo nešto uskoro skombinirati. Nadam se, već mi je treći meč, treća pobjeda u FNC-u, možda za titulu polutešku, to su već bili spominjali, ali ne znam koji bi bio adekvatan protivnik, niko nema tak seriju, možda Ersan sad pobjedi, ali Ersan čak zna doći gore, treniramo zajedno, a i oba dva smo Forgijevi, tako da nema tu nekog interesa da nas gura međusobno, tako da ne znam, vidjet ćemo što će biti. Ništa, još jednom čestitke na pobedi, pratite Mateja Batinića na društvenim mrežama, pratite njegov rad, svaka čast na pobedi, pozdrav i pratimo